for the lesson. Pa morate govoriti njemačke. Samo rano iz nedeliće. Evo ga. Ništa, to je moj bicikl za more. Nima ti, to je moj bicikl za more. Dobro, ali najpisati se. Naj, pisati riba moja. Gledaj tvoju mamu. Ajde koka, ajde kokoš, ajde kokoš. Gledaj, znaš kaj, tak je kak ova.